Ono što je loša stvar je da je Uroš stvarno imao lošu godinu. Prvo, krenuli smo odlično, mislim da smo bili životno spremni, jurili smo tu olimpijsku normu za Tokio. Na tom prvom prvenstvu kvalifikacije Srbije Uroš je bio ubedljiv, pobedio je sve sa nulom. Posle toga nas je stiga korona, Uroš je stvarno loše to preboleo, bio je mjesec, dva van stroja. U najgorem mogućem životnom momentu smo mi tu olimpijadu sanjali. Da posjetim da je on, kada pričamo o vrhunskim sportistima, ljudi mora da znaju da je Srbija ima kategorizaciju sportista i da Uroš je jedin u istoriji Pirota koji ima takvu kategorizaciju. On je bio međunarodni sportista, sada je zaslužni sportista, malte ne, ne postoji veći rang. Ali ono što je stvarno bilo loše da je korona posle tog prvenstva Srbije, gde smo mi mislili da je i prvenstvo Evrope naše, da ćemo 50-50 i učestvovati na olimpijskim igrama u Tokiju. Posle toga dva meseca pauze, Uroš je dva puta završio u urgentnom centru u Beogradu. Stvarno je loše sve to podneo, pokušao je sa treninga, nismo uspjeli i nažalost ta istorijska prilika, ali verovatno će to nekada se vrati. Mi smo posle toga bili na Balkanskom prvenstvu, Uroš je učestvovao na nekoliko premijer liga. Sve to i dalje nije ta forma. Sada smo počeli da se spremamo za nove premijer lige, idemo za 20-ak dana u Španiju. To je prva premijer liga u Pamploni. I nadam se da ćemo se vratiti u formu, a da ovu godinu što se tiče sportskih rezultata zaboravimo. Uroš je stvarno, po meni, bio potencijal za olimpijadu. On je bio od 10. do 30. mesta na svjetskoj rang listi, što je bio dobar uslov. Da smo išli na te dva takmičenja koja su bila pozivna, to su bili Paris pre svega, mislim da je moglo svašta da bude i da bude učesnik i olimpijskih igara. Ali ne gubimo nadu, kažem, teško smo podnali sve to sa njim. Počeli smo ponovo da treniramo, bio ovde u Pirotu, sada je u Beogradu i nadam se da ćemo ove godine, bar na evropskom ili svjetskom prvenstvu, biti ono što smo bili ranije od 3. do 10. mesta.